Zentrix. It's a sunny day, oops, it's a sunny, sunny, sunny like that, baby, oops, it's a sunny, sunny, it's a sunny day, oops, it's a sunny, sunny day, baby, oops, sunny, sunny, it's a sunny day, oops, it's a sunny, sunny, sunny like that, baby, oops, it's a sunny, sunny, it's a sunny day, oops, it's a sunny, sunny day, baby, oops, it's a sunny, sunny, it's a sunny day, oops, it's a sunny, sunny, sunny like that, baby, oops. Quantium je uspeo uz pomoć svog novog prijatelja Webstera da savlada Srebrnu 04. U međuvremenu, na putu do 4. Zentriuma upadamo u snežnu oluju i prinuđeni smo da sletimo jer nam je oštećen avion. Potom sam iščašio nogu, pokušavajući da spase Manga i tako je Megan ostala prepuštena samoj sebi. Hej, Mango, šta ti je? Samo malo. Hoćeš da kažeš da je Megan nestala? Ne brini, pronaći ću je. Megan! Megan! Nešto nije u redu. Možda Zevs zna šta bi moglo da bude. Zevse, probudi se! Koženik! Da li je Megan sa tobom? Nije. Da li znaš gde je? Ne! Požurite, inače ćemo da propustimo igru. Ajde još malo pa smo stigli. U redu, dižite se. Zašto si stao? U čemu je stvar? Tako je, šta se dešava? Slušajte. Čujem nepoznat glas. Vi, deca, stalno nešto izmišljate. Ne, slušajte. Nekome je potrebna pomoć. Molim vas, ne mogu više. Ima li koga, Zevse? Nima. O, pomoć! Pogledajte, vidite, ona je prava. Moramo da joj pomognemo. Samo trenutak. Imam ideju. Za mnom. Ej, neko je u nevolji. Da. Ajde, dođite, ovamo, da nam je brzo. pomoć. Imam ideju, idemo na onu stranu Zevse. U redu. Drži se, stiže pomoć. Hej, spremni smo. Možeš slobodno da skočiš. Zevse, čujem je. Hvala vam, spasili ste mi život. Hej, Megan! Wow, ne brini, Mango, dobro sam zaista. Vaše veličanstvo, sa žaljenjem vas obaveštavamo da je Quantium uništio i Darka 05 i Srebrnu 04 dok su štitili nebesko uporište. Nismo ni slutili da je u blizini, potpuno nas je iznenadio. Molimo za oproštaj, gospodaru. Nisam nimalo iznenađen. Vaši neuspesi su vam postali zaštitni znak, generale Darkwoode.
U pravu ste, veličanstvo. Generale Darkvude, ustanite! Kako vi zapovedate, gospodaru? Gospodaru, sada smo zaista spremni da porazimo Megan. Zašto ste tako sigurni u to? Već sam poslala Srebrnu 05 do uporišta. Mnogo je brže i spretnije od bilo kog robota iz Srebrne serije. Njen oklop je napravljen od savremenog delimično providnog maskirnog materijala. U snežnom regionu ona će biti praktično nevidljiva i bit će nemoguće identifikovati je. Vrlo dobro. Više moći, manje vidljivosti. To su veoma bitni činioci za iznenadni napad. Zadovoljan sam, generale Srebrna zvezdo. Vaša visosti, ja sam takođe poslao džinovskog robota da brani snežno uporište. Pogledajte, gospodine, ovo je džinovski robot. Njegova snaga je jednaka snazi 5 modernih robota zajedno. Potpuno je otporan na uobičajeno oružje, a ostali roboti u odnosu na njega izgledaju kao bezvredne igračke. Odlično. Upravo to nam treba. Više snage i više vatrene moći. Obavestite me kada vaša pobeda bude konačna. Generale Srebrna zvezdo, slobodni ste. Da, gospodaru. Želeo bih da popričam sa generalom Darkvudom nasamo. Razumem, veličanstvo. Generale Darkvude, dođite u moju laboratoriju. Želim da vam pokažem nešto strogo poverljivo. Da, veličanstvo. Čista slučajnost. Morat ćeš mnogo više da se potrudiš. Misliš da možeš da pobediš svog starog oca, a? U stvari mogu. Hajde, borče! Nije loše, Akina. Spreman za drugu rundu? Ne, hvala. Doktore Koi, Akina, potrebna mi je vaša pomoć. O čemu se radi, doktore Rourke? U pitanju je Megan, veoma sam zabrinut, uopšte mi se ne javlja. Trebalo bi da je do sada pregledala celu oblast. Verovatno nema šta da vam kaže. Da, ali to mi se ne sviđa. Probao sam da je kontaktiram, ali bezuspešno. Bilo bi dobro da pošaljemo pojačanje. Mogli bi da pošaljemo kralja i borca. Polako, ne znamo šta se tamo dešava. Ali Megan je možda u nevolji. Možda, ali nismo potpuno sigurni, zar ne? Slažem se sa Akinom. Sigurnije je da pošaljemo pojačanje. Sigurna sam da kralj i borac mogu za sve da se pobrinu. Molim te, dozvoli nam da pođemo. Želim da pomognem. U redu. Veličanstvo, šta je ovo? Generale Darkvude, ovo je moja štih karta. Pronašao sam način kako da živimo nezavisno od kraljevog centrijuma. Moj dizajn je skoro gotov. Ne razumem. Kako je to moguće, visosti? 6 novih centrijum biočipova pokretaće moje novo telo. Već sam instalirao 2. Dođite da pogledate. Veličanstvo. Ovo je vaše novo telo. Bićete veći i snažniji nego ikada ranije. Briljantno, veličanstvo. Radujem se svojoj transformaciji. Nadao sam se da ćete tako da kažete. Generale Darkvude, izabrao sam vas da budete prvi koji će da isproba svoje novo telo koje pokreće ne 1, nego 2 centrijum biočipa. Visosti, spreman sam kad i vi. Odlično. Pođite sa mnom. Roboti su u fantastičnoj kondiciji. Neverovatno su snažni, zar ne? Poverila bi im i sopstveni život. Budi pažljiva. Ko zna šta se dešava kod snežnog uporišta. Vaš dat. Hvala ti što brineš, ali sigurna sam da će sve biti u redu. Megan, svuda smo te tražili. Da li si dobro? Pred
Pretpostavljam. Pala sam sa litice, a ovi slatki pingvini spasili su mi život. To je super. Žao mi je, Megan, nisam smeo da te ostavim samu. U redu je, nisi ti kriv. A sada želim da vas upoznam sa svojim novim prijateljima pingvinima. Zdravo! Ne plašite se, Zevs je moj prijatelj, ni muvu ne bi povredio. Nik, upoznaj se sa mojim prijateljima, kažu da su nova vrsta koja živi na severnom polu. Pingvini sa severnog pola, fenomenalno. Drago mi je što sam vas upoznao. Zdravo, ja sam Pingvin Kid i novi sam u kraju. Možeš da me zoveš Pingvin Pete. Ja sam veliki pingvin, drago mi je što smo se upoznali, Nik. Društvo, ovo je Mango. Ovo je Zevs, a ovo je Tizi. Znate, ja sam pravi genije. Pravim sve moguće sprave i uređaje. Ovdje na severnom polu oslanjamo se na svoja čula. Nikako na uređaje. Oslanjamo se samo na instinkt. To je veoma dobro. Mi smo na jednom veoma važnom zadatku. Megan nam je rekla da tražite našu tajnu ledenu palatu. To nije šala. Da li ste dovoljno hrabri za takav podvig? Naravno, možda ne izgleda tako, ali veoma smo šilavi. Reći ću vam gde, ako nas pobedite ugramo na snegu. Dogovoreno. Evo ruke. Gde si, Megan? Čudna? Šta je ono tamo? Šta je ono? Kralju Borče napad! Dobrodošli, dragi gledalci! Ponedeljak večer je vreme za ledene sportove. Večeras imamo pravi spektakl. Klinci na zadatku žele da budu najbolji na severnom polu. Da, bilo je tu mnogo hvalisanja, ali niko nikada ništa nije postigao drskošću, osim mene. Hej, Zece, nećeš da pobediš, nećeš da pobediš, nećeš da pobediš, nećeš da pobediš. Početak takmičenja trebalo bi da bude uzbudljiv. Ekstremna trka u snowboardu između lokalnog šampiona Pingvina Pita i naše gošće princeze Megan. Spremni? 3, 2, 1, sad! Oba takmičara daju sve od sebe u ovoj igri. Izgleda da pobeđujemo u samoj završnici. Kao što rekao, izgleda da pobeđujemo u samoj završnici. Megan, bila si neverovatna! Odlična trka, Megan. Pobednik je Megan. Pređimo na drugu igru. Dakle, ovo nas je pomalo iznenadilo. Ko bi mogao i da pretpostavi
predstavi tako nešto. Ovaj skromni izveštač sigurno ne bi. A sada naš ledeni šampion u sumorovanju porazit će malog dinosaura po imenu Mango. Ovde su pravila veoma jednostavna. Ko takmičara prvi padne u vodu, poražen je. Da li ste spremni? Da! Neka borba počne. Hajde, Mango, možeš da pobediš! Mango! Ovdje sam ja glavni! Mali Mango koristi super leteće udarce glavom i nogama i tako ostavlja svog protivnika potpuno bezmoćnog protiv ove tehnike. Čoveče! Ova igra je nerešena. Mango? Da li je sa Mangom sve u redu? Kralju, pomozi borcu! Odmah! Ne! Borču, baci se u njegov sistem za obradu podataka. Borče, kralju, razdvojite se! Kralju, Borče, povlačenje! Razumem. Požurite! Šta je bilo, Zevse? Čini mi se da nešto čujem. Ej, Megan! Svi to očekuju! Vreme je za treću igru!
Šta nije u redu, Zevse? Moji senzori upozoravaju na opasnost, Megan. Da li je ledena palata koju ste malo prepomenuli u tom pravcu? Reći ću vam ako pobedite u trećoj igri. Takav je bio dogovor, zar ne? Vidite, ovo je stvarno hitno. Molim vas, recite nam. U redu, reći ću vam. Ledena palata nalazi se 32 km severoistočno odavde. Hvala, zaista smo vam zahvalni. Trebalo bi da krenemo. Slažem se, Megan, idemo tamo. Ne, Borče, idemo! Borče! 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 Vreme da kažeš laku noć! Vidi makinu! Nakon mnogih testova, Omikron Psi je dovršio dvostrukog zentrum generala Darkwooda, a mi nailazimo na nevidljivog roze robota i ogromnog moćnog Darka 06. Da li Zeus može da im se suprotstavi i da li možemo da stignemo do četvrtog zentriuma? Oops, it's a sunny, sunny. It's a sunny day. Oops, it's a sunny, sunny, sunny